Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Dobrodošli u novu reakciju. Koliko košta moj outfit? Pravim reakciju na klip koliko košta moj outfit koji je snimio Baka Prase. Pa sad idemo da vidimo moju reakciju. Idemo. Ja sam bio u tom klipu kad me intervjuisu, isprozivali su me jer sam nosio ono Armani trener. A pa i treba ti isprozivaju čeče, i mi se upozoriti. Ti si mi otac i da kaže, ne na mog si... Ali on svugde nosi tu, kad ide negde da snima, svugde nosi tu majicu Šalim se. Stvarno, svugde nosi. Smaraš, čoveče, više sa tom majicom. Smaraš više sa tom majicom. Smorio si sve. Prvo sa tom majicom, a onda si sve dokusurio sa onim energetskim pićem Baka Prase. Dosadan si, čoveče. Videli smo da imaš para, videli smo, dosadan si, smorio si. Pa ne, pa zato što koliko puta sam ti govorili, šta uzimaš te kulovske stvari skupe, mislim, ono kulovske. Ovaj ima bradu, ovaj ima neke brkove. Neke brkove ima. Bože. Lepo je trenerka, samo nisu isprozivali jer je ružna, nego što je skupa. Pa ja bi isprozivao što je ružna i što je skupa. Ali nije ružna. A ne znam sam nekako. Spremno. Nemoj, molim, ti si tu u mangu. Neću, samo evo mali ovaj kupić. Si normalno, a koliko ovih konja ima učinu? Sad on pokazuje silu, hoće pred svojom porodicom da se, pred svojim roditeljem da se dokaže kako taj auto što je on kupio, kako je to moćan auto, kako se, pošto se ovaj verovatno nije nikad vozio u takvom autu, da on njemu pokaže kako taj auto ima veliko ubrzanje i to kako brzo dostiže do 100 i to. Dić ljude, brate, kako voze na ovom autoputu. A kako voze drugi ljudi, a kako ti voziš, kako ti ovog čoveka starije u kola si ubacio i kako ti voziš, ubacio si u sport mod, daješ maksimalno ubrzanje, pa zbog takih kao što si ti se dešavaju saobraćajne nesreće. Bože. Ovo sada tipa da je bio ponos normalnim ljudima da mogu za što manje para da se mogu dobro. Znači i time da se hvališ, kao otprilike wow, našao sam fenomenalnu stvar za ne znam ovoliko. A on sad njega uči kao on je iskusniji, pa on njega uči kako da ovaj ušpara. Ovaj već potrošio ono sve pare. Dosta već potrošio. I prosto malo para, a da je ukusno, da je dobro sa stilom, onda je to neki sport. A otići u neke firmirane radnje i baciti ogromne pare, to je nekako prostački iskreno čak. Nema tu šta kao da je to... On izgleda hoće da ovaj sin njegov da njemu pare umjesto što toliko troši. Ha, pametan je on, pametan je on, pametan je on. Ne, mislim, ne reći koliko mi je to bez veze. Recimo, moje mišljenje što se tiče toga je baš iskreno. Recimo, ja imam neke skupe stvari i kako zove, i ja smatram iskreno, kako zove... Te svi prozivaju kada učiš to, cijela porodica proziva kada učiš te skupe. Jeste, ali... Da, kao što sam znao, on ga sad još izaziva kako bi što veće poverenje stekao kod ovog sa dugačkom bradom. Kako bi što veće poverenje stekao kod njega, on ga sad izaziva tako sa nečim, provocira ga taj stariji, iskusniji, jel? I na kraju će ovaj mu uzeti pare. Poenta je što ga zove, ja znam da te pare... Za struju, za račune, komunalije, porez za kuću, sve će mu doći ti računi, sve će morati da plati, čak i stanarinu, što je nekada živeo zajedno sa njim, a već je navršio 18 godina. Pazite šta vam kažem.
Ali ono što ja mislim da, recimo neko lupam ja ili neko nebitno kupi nešto skupo, zašto bih ja tog nekog prozivao, zašto ne bih samo rekao boli mu, šta mene briga što nosi, Ti si već sve isprozivao, ti si isprozivao već pola YouTube-a, pola YouTube scene, pravio si distrekove, reakcije, nema šta nisi radio, sve si isprozivao i decu malu si isprozivao. I tamo deca zbog tebe umalo nisu stradala, ti si mnogo loše, mnogo zla naneo balkanskog YouTube sceni. Molim te, nemoj ti da pričaš šta i kako. Molim te, molim te. Nije bitno šta nosiš na sebi, zar ne? Ma dobro, čekaj, nije bitno. Kao to što pričamo svi ti troškovi. Da, nije bitno, a ti nosiš majicu, šalim se, jel, sa tim natpisom samo kako bi reklamirao sebe, što ne nosiš čisto belu majicu. Vidiš ipak da ti je bitno, vidiš da ti je bitno zbog para. Da, i tako da sam odlučio sad, baš si dobro to rekao, odlučio sam sve svoje Nike stvari ću da poklonim u neki, kako se zove... Pa da, sad ćeš da pokloniš sve stvari svoje, naravno, kad si na ljudima zaradio na stotine i stotine hiljada evra, sad ćeš da pokloniš, naravno, pa tako i ja bi isto uradio, tako bi svi mi uradili da smo toliko zaradili para na ljudima, tako bi svi uradili. Čovjek sa stilom će uzimati nebrendirane stvari, no name varijanta, ali sklopljeno tako da prosto bude neki stil svoj, opušteni. Oni filozofiraju, sve filozofiraju kako vi ne biste kupovali isto tako neke brendirane stvari, nego kako bi vam on uvalio njegov brend, šalim se. I to po ceni, po visokoj ceni, još će i da poskupete njegove majice. Ajde idemo dalje da vidimo. Nema više Nike, nema više reklame za Nike. Šta sam rekao? Evo, pokušava da uništi brendove. Hoće svoje brendove da napravi. Sve mi je jasno. Kad god kupujem, tražim da se ne vidi markica nikako. Koliko košta tvoj outfit? Koliko ti koštaju patike? Koliko su patike? Tata, koliko košta tvoj outfit? Bako, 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 ja te volim jako, a ti mene bako, u Porscheu polako. Bako, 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 ja te volim jako, a ti mene bako, s tajkom polako. Da vidim. Patike su vjerojatno najskuplje. Koliko su one su možda čitavih 100 evra, ja mislim. Dobro. Ne, manje, malo manje, ali tu je bilo. Što ti buže od ti para za tako? Pa zato što kupim godinu, dve nosim jedno, to šta da radim. On mu dao te pare, ovaj mu već uspeo uzeti te pare, uzeti te pare nekako, pa ovaj sebi kupio patike. I ovaj hoće isto skupe stvari. Vidi se da je sin povukao na njega. Priceless majica, da. Torbica, opa imaš torbicu? Torbicu, to mi je poklon isto od sina. Ne, torbica nije. Koliko torbica? O, znaš. Pa jesam ja rekao, ovaj sve izvlači iz njega. Ovaj vuče sve sebi od njega. Izvlači, a ovaj izvukao od svih vas. A ovaj izvlači od njega. To stvarno da je neko toliko za pare, za skupe stvari, da troši, mjesto da uloži u neki posao, da otvori firmu, da zaposli radnike, ne. Sve najskuplje da se kupi i to. Ma daj. Pa ima poklon. Pa izvadi šta ima u torbici. Pa poklon. Deo tvog outfita ono što ima. Pogledajte, poklon od mene. Isto. Kamera. Jesam rekao, sve je izvukao od njega, sve izvukao, sve izvlači i na kraju će da imaju čak i seksualne odnose. Mogu da se kladim u to, mogu da se kladim.
imaće i seksualne odnose, to mogu da potpišem. Bako, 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 i onda svi pevaju njegovi fanovi i snimit će spot. Bako, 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 ja te volim jako, a ti mene bako, s tajkom polako. I donešće onu klince, onako s onim majicama, da tamo onim nekim patikama repuju i to sve. Platit će im svakome po 1000 dinara. Ne mogu da verujem, ne mogu da verujem. I bit će mu i tata u spotu, i tata će mu biti u spotu. Jau, šta ti radiš, čoveče? Šta ti radiš, za pare, za pare, za preglede? Ne mogu da verujem, ne mogu da verujem, ne mogu da verujem. Ajde, idemo dalje. Ja, šta je crkva zove? A, Jelisaveta. Halo, malo... Ne mogu da verujem, on je stavio za rington zvona, crkvena zvona. Ne mogu da verujem, to još nigde nisam vidio. Jel on neki pop, jel on neki sveštenik kad ima bradu? Jel on sveštenik? Pa šta sad? Nek ide, što snima on klipove, što je on u klipu za YouTube, što nije u crkvi, što ne snima se neki crkveni video, što on učestvuje, šta on hoće? Pop rešio da postane YouTuber, šta? O čemu se ovde radi, ljudi? O čemu se ovde radi? Pop, kradu od naroda, kradu od vas. Pop Expanded Edition, ekspanzija za crkvu, šta je ovo? Baka Prase, YouTube kanal, je li to ekspanzija za crkvu? Šta, ali treba ljudi da vam daju sve iz kuće, jel to hoćete? Jel to hoćete? Hoćete onda biti zadovoljni kad budete imali kulu, sagradili kulu, džamiju, šta vi hoćete? Kojoj veri vi pripadate? Alo, šta? Jel treba ja sve iz kuće da vama odnesem u crkvu? Da vi kupujete Porsche? Alo, šta je sa vama? Jeste vi normalni? Vi mislite da smo mi svi toliko ludi, da ćemo vi vama da sve iz kuće nosimo, da ćemo mi vas da zovemo za slavu, za šta? Jeste vi normalni? Vi mislite da ćemo mi to sve vama da damo? Sad mi je jasno zašto je njegov sin YouTuber. Sad mi je sve jasno. Ti si gladan više, jedi leba dok ne dođe. Jedi hleb i mast! Da, kad sam... Pa da, mi da jedemo hleb i mast, a oni će da voze Porsche, oni će da jedu prasetine, jagnjetine, a mi da jedemo leb i mast. Eto, to je poruka sina od sveštenika, da mi jedemo hleb i mast. Puh na tako sveštenstvo. Puh na tako sveštenstvo. Ja bih volao da budem bogat. Pa naš sam uvijek pričao bih ja volao da budem bogat. Kad sam uvijek pričao. Ja sam uvijek pričao. Pa naravno, uči zanat od svog oca, kako od ljudi da uzima pare. Naravno, uči od oca zanat kako da drugima uzima pare. Pa naravno, lepo je stvar smislio. Lepo je on njega naučio. Lepo je njegov otac njega naučio. Radio sam, ali da, ti si rekao da ne hoćeš, ali ja sam radio ka tome. Ja se para setim samo kad sam u velikom manjku, kad treba neke račune da plaćam kad sam nekom dugujem. Sad, jedino tad su mi pare važne, iskreno da budem. Ovo među vremenu, brate, ljudi... Dobro da, to je pošteno. Ali opet ti kažem, to neko mora razmišljati. Ja smatram da nije neukusno jer, kako se zove, šta mene briga šta neko nosi. Meni je bitno šta ja nosim i kako je meni. Nego recimo nosi 20.000 evra na sebi, a baš lepo obučen. Kako bi to prokomentarisao? Izvini, molim te, 20.000 evra nosi na sebi, on nije normalan, mislim. Ali opet je... Ovdje je on za lečenje, mislim, kako 20.000 evra na sebi, mislim. Se tapaciraš po 20.000 evra. To je važno... Kao on nije normalan, taj neki, a njegov sin je ono, ipak, njega mazi i pazi. Kao ovi ostali što imaju pare nisu normalni, a ovi što imaju najviše, kao recimo on i njegov sin, oni, to je u redu da oni imaju, a što drugi imaju puno para, to nije u redu. Pa da, konkurencija, ne vole konkurenciju. Tvoje mišljenje je za teglu za psovanje? Dobro, aj to je okej, hvala Bogu.
hvala Bogu, to nije loša ideja i tako i treba. Znaš koji je komentar bio jedan, znači više puta se pojavio taj komentar i ljudi su slagali sa tim. Kupio je... Da, evo vidite, on vama predlaže sad, pošto vi gledate njega kako ima Porschea, da vi lepo uzmete teglu i da u nju ovako uzmete, da ne pišete njemu komentare uvredljive, nego da uzmete u teglu, pričate i onda da zatvorite to, da psujete to sve što pišete u komentare i da zatvorite teglu. I tako ponovo kad vam se nešto, kad hoćete da psujete nekoga zbog nekog prekomerenog bogatstva i slično, onda ponovo da ošarafite teglu i ponovo teglu kako se slučajno ne bi njegova reputacija srozala. Vidite šta on hoće, vidite, na to vas on tera. Ajde da vidimo dalje. Auto, a njegovi roditelji žive u rupi i on neće da im pomogne. Pa ne živimo baš u rupi, živimo onako, jedino rupa, ne živimo u rupi, krov na crkvi mi prokišnjava i ne mogu da imam pare da se skupim za to. Ali pričaju za stan u Beogradu. Kako rupa čovječe, što je rupa? Pa je zato što, to je neukus, razumiješ, njima je rupa što, šta, valjda, nemamo da smestimo knjige, da stavimo kutije, pa pošto nemam pare za kutije, stavili smo knjige na zidove. Ne znam zašto misle da je ovaj stan rupa, jer se ja pozvao, to je baš lep stan. Pa da, zato što valjda sad kriterijum je samo da bude ovo kao i sad iz časopisa novo nešto sa ne znam nekim čini stari rupi, pa onaj namješten, čak čini nasleđe namješten još od babi, od dede. Da, sad ovaj počinje da govori kako on je bogat, a roditelji mu žive u rupi, u siromaštvu, a to sad radi presek, kao da pokaže da je on kao duševan, da njegov otac, da on, znači ovaj je već uspeo da mu to nametne, da ovaj njemu daje novce, da kako ovaj njegov otac ne bi žive u rupi, jer on je njega stvorio. Vidite šta je on tu izmislio. Vidite vi šta je on tu izmislio. I ovaj naravno mlad, neiskusan, naseo na to, zato što nema izgrađene svoje principe. Idemo dalje. Jeste znali da su išli prošle godine na letovanje? Bila sa bazenom i neo dao. Jel dobio kameru? Jeste. Izvinite mi su komentar. Linci se previše sad fokusiraju na to da nose skupe stvari, da je bitno da imaju originalne patike, da imaju originalne stvari, da gledaju skupo, i onda neko se zbog toga iskompleksira i obuče fake stvari i onda neko njega proziva i onda tako neke jako problematične stvari se rađaju. I sad dosta ljudi krivi youtubere i sve to taj trend gde kao promovišu te cene, kako zove, outfita i to. Ja mislim da je to potpuno netačno, da nije zbog toga, nego jednostavno tako je društvo. Nisu youtuberi krivi zbog toga. Pa da, sad je društvo krivo, sad je krivo društvo. Sve pesme se vrte oko skupih stvari, oko trenda, pa da, sad su drugi krivi. Znači, svakoj pesmi ti imaš promovisanje neke skupih stvari. Slušajte, ja ovo ne mogu da gledam do kraja. Znači, toliko mi ide na živce taj i njegov otac kako su došli da lažu, da stvaraju jednu sliku kako je sve treba da bude cool, kako sve je dobro, a u stvari obogatili su se tako što su opljačkali narod. Obogatili su se, oba dvojica. I ja to ne mogu više da gledam. Znači, dosad sam nekako i gledao, ali sad više ne mogu. Znači, prekidam ovaj stream, prekidam ovo što sam do sada snimao, što sam radio reakciju i ne mogu više da gledam. Ne mogu, ali baš ne mogu više. Ajde, vidimo se, neki drugi stream. Zdravo, ja odem malo da ospavam, jer ovo me totalno izbacilo iz ravnoteže.